Hoću da se obratim makedonskom narodu i onom Zajevu. Makedonski narod voli srpski narod i to je okej. Okay. Narod se ne svađa, nego taj Zajev, političar, on kaže da smo mi nacionalisti, a mi volimo makedonski narod. Znači, makedonski narod treba da izađete na izbore ponovo i da smenite tog Zajeva, jer on nije pravi političar, on vređa srpski narod i ja to ne odobravam. Znači, neću da bude krvoprolića, neću da bude rata ni u Makedoniji, nigde, samo hoću da bude mira i neću da nikakav Zajev da vređa srpski narod i mi se ne mešamo u politiku Makedonije i mi poštujemo šta radi Makedonija, ne mešamo se i nemojte vi da se mešate u naše, u šta mi radimo i mi volimo makedonski narod, uvek smo bili uz njega, samo Zajev nije dobar političar, smenite ga.